50 miliona evra direktnih investicija u grad na Vrbasu spremili su privrednici i vlasnici najuglednijih kompanija iz francuske regije Val d'Oise. Na prvom mjestu su im izgradnja kolektora za prečišćavanje otpadnih voda i dva hotelska kapaciteta, jedan na lokaciji gotovo srušene oružarnice u krugu tvrđave Kastel i još jedan u centru grada. Les deux choses nous intéressent parce que moi, au titre de ma société, la gestion des eaux usées m'intéresse puisque c'est mon métier. Mais au titre de représentant de la chambre de commerce, je suis venu ici avec deux investisseurs pour les hôtels qui ont déjà investi dans le secteur des Balkanu, et qui sont très intéressés par le potentiel de développement de la ville de Banja Luka. Predstavnici ove regije, koja je među najrazvijenijim u Francuskoj, boravili su u Banja Luci 9. oktobra prošle godine. Grad je aplicirao sa nekoliko projekata, od kojih su izgradnja kolektora za prečišćavanje otpadnih voda i novih hotelskih kapaciteta najzanimljivijim investitorima iz regije Val d'Oise. Oba pitanja su vrlo konkretna i ljudi su i došli danas ovdje iz tih kompanija da razgovaramo o konkretnim procedurama, o konkretnim mogućnostima, i danas smo se dogovorili da u najkraćem roku od 7 do 10 dana posredstvom naše regionalne privredne komore dostavimo im sve potrebne podatke sa procedurama i dinamikom za mogući angažman na ovim pitanjima. Očekujemo da početkom jula, kao što je dogovoreno, jedna grupacija tehničkih stručnjaka iz ove kompanije dođe u Banja Luku da izvrši direktan neposredan uvid u dokumentaciju i u naša neka tehnička rješenja za izgradnju kolektorskog sistema i fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Investitori su uvjerili banjalučkog gradonačelnika Slobodana Gavranovića da već imaju obezbijeđena sredstva za ulaganje u oba projekta. Oni imaju za realizaciju ovog projekta već spremnih sredstava koje mogu da investiraju, negdje oko 50 miliona eura, to je za nas vrlo značajno. Naravno, sada treba doći do modela, mi tehničku dokumentaciju imamo na nivou idejnih rješenja i moramo dogovoriti druge detalje i onda otvoriti naravno procedure koje su propisane u našim zakonima da bi se ove kompanije mogle angažati na ove pitanje. Dakle, ovdje se radi o direktno, danas neposrednom interesu kompanija da rade na ova dva pitanja koja sam pomenuo, izgradnja hotelskih kapaciteta i drugo izgradnja kanalizacionog sistema u gradu Banja Luci. Privrednici iz regije Val d'Oise su ponudili konkretne rješenja za oba projekta. Ukoliko bi se pristupilo izgradnji kolektora, bio bi to logičan i efikasan nastavak realizacije KFE projekta, kojim su na potezu od Karanovca do Obilićeva prikupljene otpadne vode u kanalizacioni sistem dug preko 19 km.